Moja rodna Zenica inače bila u bivšoj Jugi, kao na glasu da je akademija za lopove, za šanere, jel? A Boga mi, bilo je tu i kriminalaca, par silovatelja i tako to, jel? Dobro, da, da. I jedan čovjek koji je imao sve te karakteristike u sebi, koji je odležao par puta, foča Zenica, ovo, ono, i sjedi, ono, nerado ga pozdravim, ali gotivio me i ja njega kao, o, gdje si, lave, znaš, ono. Tare, šta čujem, pedere igraš, jel? Pa rekao, buraz, uloga, znaš, lova. Ne može se, ti si momak iz Čaršije.